Ovo je Donka, u ovom klipu ćete vidjeti šta ona misli o Vučiću i... Ništa, nabijem ga, nabijem ga, i sada ćemo pitati, gospodje, šta vi mislite o Vučiću? Ništa. Kako ništa? Pa ništa, ne daje mi mnogo penzije. Što? A šta tu, šta je to? Gospodje, sad čim vi hranite vaše kokoške ovdje? Sa žitom. A, znači vi imate žita? A? Vi imate žita? Imamo. Koliko imate žita? Imamo oko 5 tovara. Znači vi ste bogati što se tiče poljoprivrede. Da, da. Imam i ovce, imam i 2 ovna. Šta imate? Imam i ovaca i 2 ovna i svašta. Samo nemam dedu, deku. A... Jebe. Joj, nemoj slučajno da si to uključio, jer ete ovo se uključio pička ti materi. To su slušalice. Laže, nisu slušalice. I sad, jedno pitanje, koliko imate zemlje? Ne znam, hektar. Hektar. Da li imate nešto od mašina? Imamo, pička samo radi, to ti je najveća mašina. Samo nju pali, ma drugo nema ništa. Koliko imate godina vi? 35. Stotina. 35 godina. A, da li bi vi povjerovali kad bi vam neko rekao da će za 100 godina se zatvori fabrika cigara? Ne bi. Ja imam šume da pušim. Koliko imate šume? Dosta, po putu, da je oče šume imam. Bežite bre, nabijem ti ga majci, bežite, spušim cigare komotom. Ne beži, ne to pričam, ništa. Uzmite kolača, Miško, uzmi kolača. Kad bi Vučić htio da vam pokloni jedan kamion boksa cigara, da li biste vi pristali? Ne, dala bi mu pičke. Dala bi mu rado pičke, pa evo di Vučiću, ako ne možeš, liži.